Srećno ljudi, dobro što na video dan... Saki! Danas ću idu snimam šta sam danas radila i tako. I još neke sedmice da vam pokažem i šta sam kupila za život. Ovako, htjela sam da vam pokažem inače naočare, jer ne znam da li sam vam pokazivala to. Pre dva mjeseca možda sam ih uzela i prelepe su. Htjela sam to, evo inače njihova... Fotorola isto je predivna. Da vam pokažem ovaj An. An, bože, povodac. On je 250 dinara, ovdje je pisao cena, sam obrisao. Tako da. Inače, isti takav i An, samo je ostao kući. Inače, mi smo se osa. Tako da... Tako vam. Gdje si tu? Više. Da. Onda... Da, to je to od te sitnice. Sad sam trebala da mi ispričam šta. On je pre 3-4 dana počeo da povraća. I onda je mame to čitala na internet i... Kao rekao su jogurt da mu se daje i mi smo mu to davali sa granulama. I on je to jeo. On je to jeo. I danas smo ga odveli kod veterinara i rekao da nije ništa strašno. Pa mu dao mu je jednu injekciju. Tamo je bila još jedna kuca, valjda zlatni retriver, ne znam. Tamo je kupao i to sređivo je češljao je. Pošto vlasnik to nije radio pa morao je sad da dovede. I da, ubacit ću vam na kraj videa snimak kuce. Inače, evo ga. Tako da da. I onda nam je rekao da mu ovu hranu dajemo sa jogurtom i da nastavimo i da je super što smo... Čekaj da tu upalim blice. Možda je bolje sa blicem, samo da ga upalim. Da, možda i bolje. Dakle, ovu hranu. Kilogram. Evo kako izgleda, ovdje piše od koliko do koliko kilograma i od koliko do koliko mjeseci i tako. Sve piše. I sad vam pokažem. Samo da otvorim, čekajte. Evo. Baš su sitne i male i ukusne. Sad ću nije što je. Evo. Taki. Ljudski. Nećeš. Dobro. Uglavnom tu hranu. I dao nam je, pošto ne živimo blizu njega, dao nam je tabletice umjesto injekcije. Da mu dajemo tablete, jednu osminu. Pa ide lepo. Evo, jednu osminu, svaki dan, danas ne mora, pošto je danas vakcina primio, vakcina, bože, neću. I ove kesice nam je dao, da, rekao da kupimo u apoteku da mu dajemo, te 3,5 kesice da mu se doda u vodu, tako da da. Te 3 kesice i one su 270 dinara, sve ću vam pokažem. Evo ga tu račun. Nego da vam ne pokazam ceo jer piše gdje žive. Gdje je kao... Gdje je... Taj grad, otko znam je. Inače, zabravila sam da pričam cene. Ovo je 1100 dinara. Tako da, evo ovdje piše sam da... Evo tu 270 dinara, vidjeli ste, su te 3 kesice, tako da da. I cijelo ono poravljene, bože, cijelo onaj pregled je ono 900 dinara i njemu smo platili 2000 i za tablet, i za hranu, i za pregled, i to, i za injekciju. Tako da da. I sad mislim da je to tu, samo trebam da vam pokažem ovo i to da ja mislim.
Evo je ovdje neću na kesu. Ovako. Evo jedna rezervna smo uzeli, pošto kao jeftina. 60 dinara, pa da imamo jednu rezervnu u fioci mojoj. Pošto je to za svaki slučaj. I baš je lijepo. 60 dinara je. I onda pošto je puklo jedno. Ma, puklo jedno. I ovako isto su imali. Samo je ovo nije providno, nego je bilo plavo providno. I to je puklo. 130 dinara. Bože šta mi. I to. Samo ovo je preživjelo. I sad mu i papagajima držimo u toj tu. Samo u tom tu delu ovako. Sad ću da mu pokažem. Ja u ovo im držimo vodu. Kao gurnemo i oni tu piju. I tu. Dobro. Sad smo uzeli. Onda ove poslastice. Papiće. Evo dodatno to. On, to je mama sve kupila danas, tako da ne znam prave cene baš. Ali mi, zadnji put kad sam kupila, bilo 90 dinara. I za kraj, ovo 90 dinara. Evo piše to. To. I mislim da je to to. Evo imat ću ovaj sok. Koji pijem. I da. Mislim da je to to. Nemam šta toliko još. Inače tamo držimo sve to. Tako da, da. Mislim da je to tu od ovog videa. Nadam se da vam se svidio. A ako jeste, obavezno ga lajkajte i subscribe-ajte se na moj kanal. A mi se vidimo u idućem. Ćao! Ništa. Da smiri.